a u cilju podsticanja malih i srednjih preduzeća da se izbore na tržištu rada putem inovacije i digitalne transformacije, organizuje se prvi godišnji konkurs za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa Startek. Informacije o konkursu donosi nam Milana Kvrgić. Milana, na koji način će se pomoći preduzećima? Kolege, pa konkurs će prvenstveno finansijski pomoći preduzećima s obzirom da se dodeljuju bespovratna sredstva u iznosu od $1.000.000 i ta sredstva će moći ta preduzeća da iskoriste u naredne 3 godine kako bi unapredila svoje poslovanje, usluge, proizvode i otvorila nova radna mesta. Ukoliko imaju neke nedoumice, svi zainteresovani danas mogu sa početkom u 12 časova doći ovde u Skupštinu Vojvodine gde će biti organizovana jedna prezentacija i razgovor pa će im sve nedoumice biti rešene. Inače, nosilac ovog projekta i konkursa jeste Udruženje Nalete. Ću ja ovog jutra razgovarati sa jednim od zaposlenih u Naledu. Dušan Vasiljević je moj sagovornik. Dobro jutro, hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Evo da nam vi prvo na početku precizirate koji je cilj ovog konkursa, kome je namenjen. Da kažem na početku je to konkurs koji potpunosti finansira jedna privatna kompanija Philip Morris i čitav vrednost projekta je $5.000.000. Od toga više od $3.000.000 je neposredna direktna pomoć privrednim subjektima, bespovratna, apsolutno. Od toga ćemo prvih $1.000.000 podeliti ove godine u grantovima od 15 do 100.000 dolara i oni su namenjeni za naša mala i srednja preduzeća i za preduzetnike. Namenjeni su čak i za preduzetnike koji su još uvek nisu osnovali, ako postoji neki start-up tim koji ima dobru ideju, neki proizvod, žele da ga razviju, oni mogu uz pomoć našeg programa da apliciraju ako budu dobili sredstva da se tek onda registruju i da sprovedu svoju inovaciju. Sad ono što zanima sve te zainteresovane jeste do kada traje konkurs, kako svi mogu da se prijave? Konkurs traje do 4. juna, ali ono što bih preporučio svima koji su zainteresovani, ako mogu da se već do kraja ovog meseca prijave vrlo jednostavno putem sajta startek.org.rs, ako popune jednu jednostavnu aplikaciju, oni su se prijavili praktično da im se pomogne da naprave aplikaciju. Dakle, aplikacija između ostalog obuhvata i pripremu biznis plana. Mi imamo jednu profesionalnu organizaciju iz Niša, Eneka se zove, koja će svima koji se prijave u tom roku, dakle do kraja meseca, pomoći da što bolje naprave svoju aplikaciju i da se prijave na konkurs. Samo da kažem da je ključ ovog konkursa, dakle, podrška preduzećima koji imaju inovacije, koje žele da ih sprovedu i digitalnu transformaciju. Kako ćete vi birati pobednika i koliko će se pojedinačno svakome dodeljivati novca? Da, birat ćemo pobednika na osnovu toga koliko je ta njihova inovacija značajna. Da li je to neka inovacija koja ima globalni potencijal ili možda inovacija za domaće tržište? Da li taj projekat ima potencijal da zaposli nove ljude? Da li ima potencijal da dovede do rasta izvoza, što nam je jako važno? I zavisnosti od toga da li taj projekat ima neke društvene koriste, na primjer na unapređenje stanja životne sredine, na unapređenje položaja ranjivih populacija itd. Imamo tim sastavljen od 8 vrhunskih stručnjaka koji poznaju i temu inovacije, digitalne transformacije i preduzetništva koji će razmatrati te prijave. I ono što mogu da kažem da ćemo mi već do septembra znati ko su ti korisnici. Očekujemo da ih u ovom prvom pozivu imamo nekoliko desetina, tako da pozivam privrednike iz Vojvodine da se prijave. Mislim da je ovaj konkurs jako fleksibilan za njih, jer će vidjeti da neka ograničenja koje postoji u nekim programima koji imaju, na primjer, državni fondovi kod nas su mnogo fleksibilniji uslovi. Hvala vam puno na svim ovim informacijama. Kratko ćemo samo reći da danas mogu u 12 časova dođu ovdje u Skupštinu Vojvodine i da ih tu čeka jedna prezentacija i razgovor da će biti sve razrešeno oko konkursa. Tako je, oni koji se nisu napred prijavili, možda još bolje, obezbedili smo mogućnost online prisustva ovoj prezentaciji. Dakle, opet putem sajta starttech.org.rs mogu da se prijave. Hvala vam puno na svim ovim informacijama. Eto, dakle, čuli ste male i srednje preduzeća, mogu da iskoriste ovaj konkurs, dobiju određena finansijska sredstva bespovratna i tako se izbore za svoje mesto na tržištu rada. Možete doći danas ovde u Skupštinu Vojvodine u 12 časova. Svi detalji i nedoumice vezane za konkurs će vam ovde biti razjašnjeni, precizniji, objašnjeni. Ovo je, kažu, idealan put da dođete od inovacije do zvezda. Učinite to ukoliko se prijavite. Mi vam želimo svu sreću. Toliko za uključenje.